Da li ste spremni da sednete u svoj auto i bez velike pompe i skupih aranžmana krenete na put oko sveta? Beograđanin Viktor Lazić svakako jeste. Ovaj momak, svršeni student prava i očigledno veliki avanturista, nije imao dilemu. Seo je u svoju Ladu Nivu, poneo hranu i piće i započeo svoje putešestvije. Sa ovom Ladom sam prošao najveći deo puta po 3 kontinenta. Evropa, Azija, Australija. Sada me čeka i ostatak, Amerika, Antarktika i Afrika. Nedostatak novca nije uticao na želju za putovanjem ovog pustolova. Odavde sam poneo ogromne količine, pre svega konzervi. Viktor kaže da će mu u sećanju ostati pregršt lepih trenutaka. Baš u Rusiji, u Sibiru, gde kada sam došao, jedan prijatelj koji me ugostio je počeo da zove svoje rođake, komšije da dođu da me vide i vikao predamnom preko telefona, kaže: došao živ Srbin u Ladi, kao dođite da vidite čudo svetsko. Morao je i da se suoči sa raznim kvarovima na svom vozilu, ipak želja za avanturom bila je jača i on je u svojoj nameri istrajao. Biti sam na putu uopšte nije lako, pa su mu društvo pravile 2 Ruskinje. Jedna je moja Lada, a druga je Mileva. To je jedna seksi lutka koju sam ja poneo zato što većinu, 90% noći maltene sam noćio u Ladi i onda, pošto sam sam, ja sam poneo tu lutku da izgleda za bandite, za nekoga ko bi me napao, da izgleda ima bar 2 čoveka unutra pa da me ne diraju. Puno je još događaja sa tih zanimljivih putovanja Ladom. O njima će sve reći u svojoj knjizi Veliki put Viktora Lazića. Kada se spoje želja za putovanjem, malo radoznalosti i dobra volja, prava avantura neće izostati. Ipak, kao što kažu, svuda pođi, kući dođi. Miloš Bojković, Televizija Pink.